sve što se ne donosi u ovoj prostoriji, što se ne donosi u ime Skupštine grada Novog Pazara, nego se pokušava preko ulice raditi, to niti je demokratija, niti je politika. Pokušaj destabilizacije grada Novog Pazara, koju je Muamer Zukorlić najavljivao ovih dana na sva usta, na njegovu nesreću, na sreću građana Novog Pazara, nije uspeo. 150 ljudi, naivnih ljudi koji su poslušali njega, danas je bilo ovdje ispred gradske uprave, pokušavajući pogrdnim rečima da destabilizuje i ovu instituciju i ovaj grad. Mi mu to nikad nećemo dozvoliti, ne samo mi, nego narod koji živi u Novom Pazaru je prepoznao tu politiku, prepoznao je da je njemu lično iznad svega i da njega interesuje samo njegov lični interes i ništa drugo. Njega ne interesuje ni vera, ni nacija, ni grad Novi Pazar, ni ništa drugo. Taj čovek, rekao sam i juče, je posvadio sve živo što je moglo da se posvadi. Kad ostane sam, on će se sam sa sobom svađati. Taj pokušaj na taj način da se destabilizuje grad Novi Pazar, da se šalju tako loše scene, slike iz ovog grada, politika gde želi da što gore, to bolje, zaista to niti je kome ikad donelo koristi, niti će doneti. Opterećen je ministrom Rasimom Ljajićem, opterećen je gradonačelnikom Novog Pazara. Ministar Rasim Ljajić je potpredsednik vlade Republike Srbije i čovek koji je doprineo da grad Novi Pazar poslednjih nekoliko godina i pored teške ekonomske krize može nešto u tako teškoj situaciji da uradi. Mi smo ovde u ime grada pokušali i još uvek to radimo da stabilizujemo grad Novi Pazar, da ga infrastrukturno preuredimo, da damo nadu ovim ljudima u ovako teškim vremenima da može da se neko nada boljem sutra. To mi sami teško možemo da uradimo, ali svi zajedno pomalo da pomognemo ovom gradu da izađe iz ovakve teške situacije. Još jednom zahvaljujem svim građanima Novog Pazara koji su ostali suzdržani, odbili ovakve zahteve i na ovaj način pokazali da ta politika nestabilnosti i destabilizacije u ovom gradu ima samo 150 pristalica.